Ćao i dobrodošli u još jednu epizodu Dive In podcasta. Danas ćemo da pričamo o preko potrebnoj temi, a to su lične granice. Koliko puta niste mogli da izgovorite to čuveno ne? E, mi ćemo da pričamo najviše o tome zašto ne možemo da izgovorimo to ne i šta se u stvari krije iza toga što to ne možemo da uradimo. U to ime ja sam pozvala ni manje ni više nego, ja mislim, devojku koja je ekspert za ovo, a to je psihološkinja Milica Marković, koja inače i na Instagramu je poznatija kao Milica lične granice. Milice, čao. Nadimak Mico Granica. Jes, Mico Granica. Mico Granica, čao i dobro mi došla. Hvala ti i hvala ti na pozivu. Baš mi je drago da pričamo o ovoj važnoj temi. Jeste i sve više i više, zato što mislim da se mnogo ljudi bori sa tim neću to da uradim, a ipak uradim. Ajde prvo da se vratimo na to ko si ti, kako si završila baš u ovome da pričaš samo o granicama i da te ta tema toliko zainteresovala i neka tvoja mala biografija. Pa pre svega, da kažem sa te neke stručne strane, radila sam jako dugo jedan na jedan psihoterapiju sa klijentima širom sveta i ono što sam negde primetila da je tema koja se apsolutno ponavlja sa svakim je bila upravo tema ličnih granica. Sa neke lične strane, to je i moja tema, pre svega zbog posla i sagorevanja koje sam tu doživjela, posledičnog Hashimota, insulinske rezistencije, jer uglavnom kad prelazimo preko sebe, najčešće nam strada zdravlje. A negde i ti neki porodični izazovi, jer uvek je najteže postaviti granice najbližima, tako da negde to je bila i moja tema i mogu da kažem da sam sebe zaista doživljavala kao neku koja je pre svega udovoljavao drugima i kojima je bilo važnije što će drugi reći nego kako se ja osjećam. Tako da danas kad radim sa svojim klijentkinjama, bilo kroz mentorski program ili kroz neke druge manje programe, zaista razumem taj osjećaj kad ti znaš što želiš, ali ne znaš kako to da kažeš ili ti je teško da to izgovoriš jer se osjećaš kao loš čovek. Osjećaš tu krivicu i onda popustiš, nadaš se da će druga strana razumeti, da će nešto promeniti ili se jel pravdaš naširoko i nadugo kad zapravo pokušaš da iskomuniciraš šta je tebi važno. Milice, zašto se to kod ljudi, pošto je to jako, jako česta pojava, da imamo taj problem, šta stoji iza toga? Koje je neka naša osjećanja, da li kad smo bili mali ili ostalo, ko nas to je nekad naučio da moramo da mu udovoljavamo, ali to stvarno ide od detinjstva, možda od tih istih roditelja? To je jako bitno pitanje. Kad krenemo da pričamo o tome odakle to potiče, to može da završi, može da zvuči kao da mi sada krivimo te roditelje. Zapravo oni su radili najbolje što su umeli, ali je neminovno da deca kao mala žele da se dopadnu, da dobiju odobravanje roditelja. To je prosto prirodan proces. I ono što se u tom procesu desi jeste da nekad idemo na uštrb svojih želja, svojih potreba, svoje autentičnosti da bismo bili ta dobra deca. Posebno ako dobijemo te neke poruke na biće, na ličnost. Znaš ono, tako se ne ponašaju dobre devojčice. Raspremi sobu, inače će mama da se ljuti. Pojedi sve iz tanjira, inače će baka da bude tužna. Koju mi u stvari poruku dobijemo, jer na tom uzrastu moramo da razumemo da je zapravo nekad nešto što nama iz perspektive odraslog ne deluje kao tako značajno, na tom uzrastu stvarno jeste mnogo značajnije. I kad ti detetu pošalješ poruku, pojedi se iz tanjira, inače će se baka rastužiti, ti njemu u stvari govoriš, ti svojim akcijama utičeš direktno na osjećanja druge osobe. A ono što dete u tom trenutku ne može da razume, prosto da postoji jedan međukorak, gde je baka pre svega zaključila da ako dete to ne pojede, njena hrana nije dobra, ona je loša kuvarica i onda je se rastužila. Ali to naravno kad ti detetu ne objasniš, ono zaključi, aha, ja direktno svojim ponašanjem nekog mogu da ugrozim i povredim. A u stvari se desi uvek taj moment kako je to neko doživeo i onda na osnovu toga se osetio loše. I tu je također važna ta stvar kako mi definišemo uopšte šta je dobro dete, dobra devojčica, dobar dečak, a kasnije i dobar čovjek.
Samo ako pogledaš naš narod, kako mi... A dobrica. S kojom reči se to rimuje? A mukica. Ili ono kad prosto nekog više nema, pa kažemo, bio je dobar čovjek. A što se namučio, svima je bio dobar sem sebi. U suštini, kod nas dobar čovjek znači dobar svima drugima po njihovim kriterijumima. A u stvari ono do čega treba da dođemo jeste da je dobar čovjek pre svega sebi dobar. Jer ti možeš tako neko vrijeme, ali dugoročno ne, jer se osjećaš iznevereno, nebitno, ozlojeđeno i kreneš da zamjeraš istim tim ljudima koje si na početku voleo. Taj partner zbog kog si prećutala, nisi htjela da ga uznemiriš, jer si vidjela da mu je teško na poslu, da ne bude nervozan, u nekom trenutku počne ti smeta i on i njegove čarape. Ista ona osoba koju si na početku obožavala. Jer ne komuniciramo. A sve kreće u stvari od tog osjećaja, ako ja to uradim, da li sam i dalje dobar partner, dobra ćerka, dobra sestra, a ne shvatamo da je problem naša definicija dobrog. Kad to redefinišemo, mi onda možemo da uradimo, možemo da kažemo ne, a da ne osjećamo krivicu. Ali u kom čovjek, u kom trenutku mi počinjemo da shvatamo, da se u stvari osvešćujemo, da li smo mi dobri za sebe i ostalo? Da li je to već onaj deo kada oboljevamo od nekih bolesti i kada je to već uzelo maha, to što ne mogu da kažem ne, ili kada se to obično desi u radu u tvojoj praksi? Hvala ti za to pitanje, jer je to jedan od razloga zašto radim i ovaj podcast i sve rilse i sve što radim i gdje god se pojavljujem, da bi ta poruka došla do ljudi da ne sačekamo taj moment kad udarimo u zid. Jer nažalost, stvarno, najčešće se desi da krećemo u promjenu toga onog trenutka kad nam je zdravlje stradalo. To nam bude onaj posljednji signal, posljednji nekako poziv u pomoć našeg tela, pristaješ na stvari koje mi smetaju, koje me ugrožavaju, ja ne mogu više i telo nam postavi granicu jer mi nismo. To je ono, to je nekad toliko suptilno, ali mi to zanemarimo. To je kada telo kaže ne. Tako je. Kad krenemo na slavu ili kreneš na neki sastanak ili treba se vidiš sa nekim klijentom, samo te zaboli stomak ili te zaboli glava. I gleda čuda, svaki put kad s tim osobama treba se vidiš, boli te glava. U suštini telo ti nešto poručuje, ali ga mi ne čujemo dok ne krene da vrišti. Jako je važno da ga čujemo kad je šaputalo. Kad je šaputalo, e, ovo mi ne prija, ne ide mi se na tu kafu, svaki put se vratim iscrpljena, svaki put mi kaže nešto što je kao komplimenta, u stvari je uvreda, ali mi preko toga preskočimo. I onda zapravo dovedemo sebe u situaciju nesvesno da tek kada nam je zdravlje ugroženo, mislimo, e sad imam pravo. Jer nam zdravlje daje taj legitimitet. Znači, mora da mi bude jako loše da bih ja imala pravo da nešto promeni. I obično to jako loše služi kao izgovor što sam na kraju rekla ne, a ne bi smelo da bude tako. Evo vidi me šta, do čega si me doveo, sad moram da ti kažem, evo ne mogu s tobom. Vidi šta si mi uradio. Da, ali opet negdje važno mi je da kažem da to nije, ja sam sad sjela na stolicu i odlučila da meni bude loše, nego je to proces koji se dešava prilično nesvesno do trenutka dok ne dobijemo tu glasnu poruku od našeg tela i sad nešto moram s njom da uradim. Znači, tu je, znaš, ono kao da nam je poslao SMS poruku i ne možemo više da izbjegnemo. Najteže je to uraditi, i to si ti ponovila, ja se slažem, sa našim najvoljenijima. Pogotovo roditelji, očekivanja da ne srušimo, sve ono što su oni negdje ulagali, gradili, kako umeju to često da nam kažu, da ja sam od tebe pravio takvu ličnost, a vidi kako mi vraćaš. E sad, kako se mi izborimo sa tim osjećajem da ćemo mi u stvari morati tog nekog da razočaramo radi svog sobstvenog mira? To je jedan proces jako važan. To je proces separacije koji zapravo ne prođemo svi. Znaš, to je onaj period gdje ti vidiš da neko posle 30. zapravo ne dogovara se sa svojom ženom, nego se dogovara pre svega sa svojim roditeljima, iako je zasnovao novu zajednicu. Znači, nije se desio taj neki proces separacije koji je zdrav, koji je prirodan, a on negdje podrazumeva i to da mi shvatimo da naš život jeste naš.
da ga ne dugujemo nikom, da to što su ljudi odabrali da se mi rodimo, da mi pre svega nismo birali da budemo živi, ali da sada kada smo tu, naš život jeste naš, mi imamo pravo na naše izbore, na naše odluke. To ne znači da budemo bezobrazni, odmah da se razumemo, jer nekad ljudi ovo čuju kao, aha, ja samo treba mislim o sebi, budem sebičan. Ja to nikad nisam rekla. Znači, to povezuju granice sa sebičnošću. Ne, nego je to zapravo, hajde da brinemo sebi, barem onoliko koliko brinem i o drugima. Jer mi se plašimo da ćemo razočarati nekog koga volimo, a zaboravimo, pa i mi smo nekog koga volimo. Ili bar trebalo da bude tako. Tako da, taj proces separacije je u stvari preuzimanje vlasništva na neki način nad svojim životom. I to ne znači mi nećemo biti tu za drage ljude, ali nećemo osjećati onaj dug u stomaku, znaš, onaj osjećaj moram ovo da uradim, inače, ne umeju ljudi to često ni da opišu rečima, samo kažu ne mogu, ne mogu, loše mi je, ne mogu da podnesem neprijatnost i krivicu. Jer negde verujemo da mi zapravo dugujemo, a zaboravimo da je neko birao da nas rodi, da je neko birao da nam sve to omogući, da mi ništa od toga nismo tražili i da imamo pravo da uzvratimo onoliko koliko možemo, ali da to ne treba da ide po cenu toga da izgubimo sebe. Jer na kraju dana nam onda ti odnosi neće toliko ni značiti i što je gore, krenut ćemo njima da zameramo. Znači, sve to što mi nekako popustimo, na kraju mi vratimo u taj odnos. I zamerimo toj osobi kao da je ona nešto uradila. Ljudi imaju pravo da traže, ali ne znači da imaju pravo da dobiju. Mi smo ti koji to negde treba da procenimo. Znači, ti možeš kao moj klijent, brat, sestra, mama, da tražiš šta god želiš. Super i treba. Ajde, budi advokat svojih potreba. Ali ne znači da ću ja sve to da odobrim. Moram da u procesu te odluke uvažim i kako sam ja sa tim. Znaš da ljudi obično kad im tako nešto kaže, pogotovo ajde bliski, evo i u mom slučaju, ajde sad iz prakse, obično reaguju besom ili te napadnu. Kao, kako ti vidjet to... Vidjet ćemo komentare u kako ti to podcasta. Meni možeš tako da kažeš, šta si ti sad, ne znam ko si odjednom, pa da ti meni tako uspostavljaš rampu. Obično se ljute na naše granice. E sad, dokle, koji ton komunikacije, dokle mi finim tonom možemo da uspostavljamo, a da to na kraju naše neću i ne želim, ne ode i ne skalira, već u bes jedan. Da. Vidjet ćemo taj bes i nakon što objavimo podcast epizodu. Da. A zato negde uvek se vratim. Ajmo da razjasnimo, to ne znači da odbacuješ druge ljude, to ne znači da si drzak. Evo, baš sam skoro izbacila jedan reel na tu temu. Drskost nije granica. Bes nije granica. Bes je posledica nepostavljanja granice. Znači, ako ja dovoljno dugo trpim i ćutim, ja ću u nekom trenutku da eksplodiram. Ili, još gore, postaću ravnodušna. Neće mi više uopšte biti stalo da ti kažem. Znači, ja sam odustala od našeg odnosa, odustala sam od toga da promjene može bude. Ali da se vratimo na bes. Ako vidimo da smo ponavljali nekoliko puta jednu te istu stvar, da je osoba klimnula glavom i rekla važi, može, nema nikakve probleme, ništa se ne menja. I nastavila po svom. Znači da smo u suštini postavljali, to jest isporučivali molbu, a ne granicu. I da je potrebno da uz tu molbu dodamo posledicu. I onda molba postaje granica. Znači, ako nastaviš to da radiš, ja ću nešto. Ako nastaviš da me zoveš 15 puta na dan, posle drugog puta se neću javljati. E sad, jako je važno da tu posledicu koju napomenemo, ispoštujemo, inače delujemo ljudima neozbiljno i kao da su naše reči prazne pretnje i neće nam ni za sledeću stvar verovati. To je ovo što sam rekla, znači oni mogu da traže, mi određujemo gde je granica. Ne znam gde sam to pričala nedavno, ali mi je bio tako dobar primjer. Bila sam u banci. I sad čekam na šalteru, nešto završavamo. Idealno okruženje idealno za tvoju okruženje. Temu. I ženi na šalteru nešto ne ide, ne radi sistem, ali njoj zvoni telefon. I zvoni. I sad jedno 30 puta zvoni i kažem, meni stvarno nije problem ako hoćete da se javite, svakako čekamo da sistem proradi. Ne. Znaju da ne smiju da me zovu na poslu. Ja onako razmišljam, wow, to je to. Znaš, ona je postavila granicu i pre svega je ona poštuje. Jer ako to ona ne uradi, oni će sljedeći put zvati. I to me tako lepo asociralo da kažem, ok, ako nas neko zove 100 puta, hajde da se ne pitamo zašto ta osoba to radi, nego zašto se mi javimo svaki put. Yes. I koju poruku šaljemo time. Yes. Tako to je pogotovo u ljubavnim odnosima, znači to u partnerskim odnosima se i tekako izrazi, zato što
često se dešavaju, ajde da kažem, da veza krene nekim tokom koji možda ne treba, da se granice jako brzo pogaze i onda mi iz te zaljubljenosti i očaranosti puštamo i dalje, i dalje, i dalje. Ma nije on to mislio. On je to samo tad i nije nikad više. On se desi još jednom, on se desi još gore. Zapravo, koliko puštanje granica češće dovede do još nekih preuveličanih zahteva od strane tih nekih drugih osoba ka nama i koliko je to pogrešno. Samo ću kratko da se nadovežem. Ako se desi jednom, okej. Okay. Ali zabeležiš negde u glavi, desilo se to i to. Ako se desi još jednom, ne moraš čak ni tada reaguješ. Možeš, zavisi koliko te nešto uzrujava, ali već ako se desilo treći put, znači će biti i četvrtog i petog. I bitno je da reaguješ, jer prošlost je prediktor budućnosti. I ako vidimo da se nešto ponavljalo nekoliko puta, šanse su da će se ponavljati ponovo. I jako je loš taj zaključak u suštini za nas i za odnos da pretpostavimo, ma neće, to je samo tada bilo. Hajde da mi to iskomuniciramo. Tada. Jer postoji verovatnoća da se ponovi. A onda ćemo da trpimo, da sačekamo i da to eruptira i druga strana će da kaže, šta bi? Ja sam mislila da je ovo okej. Okay. I yes, bit će legitimno iznenađeni. Jer oni su do sada mislili da je to okej. Okay. Mi smo svojim ponašanjem slali poruku, okej je da ovo radiš. E, to je jako bitna stvar koju sam htjela sljedeću te pitam, a to je ta komunikacija, asertivna komunikacija. Ja sam ovo, ja kažem ovako, mislim ovo i ovo je što ja donosim na sto, uzmi i ostavi, to sam ja. E sad, da bismo mi bili asertivni, dosta tu stvari treba da se desi i dosta možda loših stvari uglavnom sa ljudima i u odnosima. Pa kako mi tu asertivnost stičemo i što znači uopšte ta asertivna komunikacija u odnosima, da to ne bi izgledalo drsko i bezobrazno? Ovo što si navela kao po mom ili nikako drugačije, to su zapravo rigidne granice. Da. I to je negde znak da smo i mi bili u prošlosti povređeni. I da nam je sada jako važno da se zaštitimo. Pa kao, ako me prihvatiš, prihvatio si me i onda ko ostane, taj me stvarno voli. Zdrave granice nisu to odbijanje ljudi, nego negde, aha, ti imaš neku potrebu, ja imam neku potrebu. Hajde da nađemo zajedničko rešenje. Znači, ja imam potrebu da kuća bude čista, tebi je sve jedno. Nemoj da mi kažeš ako tebi smeta ti to reši, jer mi time šalješ poruku da ja nisam važna. A važna je moja potreba kao i tvoja da nećeš time da se baviš. E tu mi negde preskočimo korak u procesu i pomislimo, ako je meni važno, njemu mora bude važno. Ali i tebi treba da bude bitno šta je njemu bitno, ako sad pričamo o partnerskom odnosu. Da. Znači, meni je bitno da bude čisto, njemu nije. Njemu je nešto drugo možda važno, možda mu je važno da mu auto bude čisto. E, ajde sad da vidimo kako ćemo se dogovorimo oko toga i da uvažimo jednu i drugu stranu. Znači, zapravo zdrava granica je traženje tog win-vina. I kad smo mi stvarno dobro, mi možemo to da iskomuniciramo sa mesta ljubavi. I da to ne zvuči grubo, i ako se vratimo na onaj primjer sa roditeljima, udaraš mi zid. Da, i okej, okay, može tako da izgleda na početku, jer to nikad nismo radili. Ali ima odnosa nakon granice. Nastavit ćemo da komuniciramo, razuverit će se, vidjet će da smo i dalje tu. Možda nismo za tu jednu stvar. Možda neću sad svake nedelje da dolazim i da ceo dan budem na ručku. Ali ću da dođem neki drugi dan. Vidjet će da taj strah koji su imali, da će da nas izgube, da nećemo biti tu, da je neosnovan. I normalno je da u početku da se uplaše, jer se nešto menja u odnosu, ne znaju više šta da očekuju od nas. Zato je važno da mi znamo zašto to radimo, gde ta granica vodi, kako je dobra za odnos. Jer u trenutku kad oni paniče, bitno je da mi ne ispaničemo. Da mi znamo, ok, ja znam zašto ovo radim, kako će ovo da poboljša odnos, kako to da iskomuniciram, kako da izdržim ovu emociju nakon što postavim granicu. To je moje pitanje. Šta da radimo ako nas kazne? Kazne? Da, na granicu. U smislu, smatruju to nije primjereno, da to nije neko ponašanje. Ajde, evo konkretno roditeljski odnos ili partnerski. I onda oni odu u kontru, ne prihvataju granicu i ne žele niti da nas čuju. To ja mislim pod tim kazna, u smislu da nas isključe iz života. Obično se tako nešto može desiti. Kako se onda mi ponašamo? To je jako je možda teško izdržati tu granicu koju smo uspostavili. Nije stvar reći je, ja mislim. Mislim da je više ostati pri njoj. Da, nisu one teške zato što sad ja kao ne znam šta ću da kažem. One su zapravo teške zbog emocije koja stoji u pozadini.
Razmišljam o toj kazni jer negde sad iz iskustva kad su zdrave granice to nije nešto što se baš tako lako desi, ali razumem šta hoćeš da kažeš. Ja bih tu pre svega bila čovjek. Rekla, slušaj, način na koji reaguš me stvarno rastužuje. Ja apsolutno nisam želela da izgubim odnos sa tobom. Mene je samo ovo nešto bolelo i povređivalo i bilo mi je teško i ja sam to htjela ti kažem. Ako ti ne možeš da me čuješ, pa mene u tom odnosu nema. Znaš, jer na kraju dana, ako jedna naša potreba koja nam je toliko važna, nema mesta u tom odnosu, pa tu nema mesta za mene. I onda time što se ti možda sklanjaš od mene, ja zapravo ne gubim ništa, jer mene tu i nije bilo. Ali ja bih išla zaista na taj jedan, jer mi pobegnemo te emocije. Aha, ti ćeš meni tako, sad ću ja tebi još gore. Jeste. Ne, tužna sam. Ti si moj roditelj, ti si moj partner i reaguješ kažnjavajuće. Mnogo mi je žao. I za mog besa koji je telohranitelj stoji moja tuga koju taj bes štiti. Hajde ti pokažem to. Stvarno me boli ovo što radiš. Ja nisam žela da mi izgubimo odnos. Ja sam htjela da on postane bolji tako što ćeš da razumeš da ovo što radiš, način na koji mi se obraćaš, reči koje koristiš, to što mi svratiš nenajavljena, ja sam ne znam, ovo je, ja hoću bolji odnos sa tobom, a ne gori. Ja neću da on nestane. Da li izazovno? Jeste. Jer mi nemamo 100% kontrolu nad odnosima kao što, na primjer, imamo nad svojim akcijama u poslu. I negde i ta druga strana može da odreaguje na neki način. Izazovno je. Ali kad prođe taj period turbulencije, odnos postane jači. Tačno. Ko su osobe koje udovoljavaju i koji su prvi simptomi? Jer mi imamo ljude koji dan danas ne prepoznaju sebe. Evo sad ćeš ti da objasniš na osnovu prakse. Neki ljudi dalje ne znaju da su u tom ambisu udovoljavanja. Ko su oni? To je mnogo važno da razlikujemo pristojnost od udovoljavanja. Znači, udovoljavanje je zapravo moment gde mi znamo šta želimo, ali pređemo preko toga zarad nekog drugog. Ili čak ni ne znamo šta nam je potrebno, jer smo toliko dugo bili fokusirani na to šta treba detetu, šta treba mami, šta treba sestri, šta treba mužu. I na kraju dana, kad imamo slobodno vrijeme, mi ne znamo šta ćemo sa njim. Pa kao, daj da uzmem nešto da budem korisna. Jer ni ne znamo više, ne osjećamo sebe, ne znam šta bi me usrećilo. Glavna stvar koju mi iznova žene govore kad uđu u program jeste, kao benefit, jeste to što upoznaju sebe ponovo. Najkorisnija stvar iz programa njima bio izazov kako sam. Gde svako jutro smo u našoj grupi delile jedne sa drugima kako smo taj dan i šta nam je potrebno. Znaš, kad kreneš to da radiš i ti shvatiš u početku da ti nisi siguran kako se osjećaš, da ti imaš 4-5 prideva koje koristiš. Umoran sam, iscrpljen, nemotivisan, ne radi mi se, nešto sam tužna, to je to. I onda kreneš da upoznaješ sebe, aha, evo ih nazad moje potrebe. Či kad udovoljavamo, ta prva faza je zapravo faza gde mi ni ne znamo šta nama treba. Pa onda shvatimo šta nam treba, ali dalje ne znamo kako to da iskomuniciramo, onda znamo kako da iskomuniciramo, ali nas je strah. Pa se tu jako važno negde raditi na emocijama da možemo da podnesemo tu krivicu. Jer krivicu osjećamo zato što mislimo da trebamo budemo nešto drugo. Da treba nešto drugo da radimo. Ne radim ono što bi trebalo da radim kao dobra ćerka. I onda se osjećam loše. A opet kažem, definicija nije bila dobra. Dobar čovek je onaj koji je sebi dobar. Znači, dobra ćerka je ona koja i sebe uvaži. Koja je tu i za roditelje. Tako da ljudi koji, da se vratim na udovoljavanje, ljudi koji udovoljavaju su u suštini ljudi koji žele ljubav i koji žele priznanje. Zašto? Zato što mi kada biramo da uradimo ono što neko hoće, umjesto onoga što mi hoćemo, mi to radimo pre svega zbog sebe. Koliko god to bilo nekad kontradiktorno, kao uradio sam ono što je muž hteo. Jeste, ali ti si uradila ono što je on hteo. Znači, ti nešto imaš u tome, u tom izboru koji praviš. Šta je to? Neko se nikad ne zapita zašto sam ja dobar čovjek, šta ja imam od toga? A imaš. Imaš mogućnost, imaš nadu, ako ništa drugo, potencijal da te nekad neko voli na način kako ti njih voliš. Da ti se neko nađe kako si ti njemu našao. Da ti kaže, Bože Milice, što si ti
što si ti jedan dobar čovjek, što si ti tako, pa kako tvoji savjeti meni pomažu. Aha, znači ja vredim. Ako mi dovoljno ljudi, Pera, Mika, Žika, koleginica, šef, muž, kažu da, ja, da sam ja vredna, možda ću popuniti tu rupu gde se ja ne osjećam zapravo tako. Znači mi u suštini hoćemo ljubav i hoćemo priznanje, ali to radimo na jedan način koji je poguban za nas. Jer čak i kad to dobijemo, oni su potvrdili neku verziju nas koja mi u stvari nismo. Znači sve dok se predstavljamo kao nešto što nismo, mi dobijamo ono što nam ne treba. Jer ti ako voliš mene zbog stvari koje radim za tebe, ja znam da ti ne voliš mene. Ja to znam. Je u partnerskim odnosima posebno problem. I onda se bojim da ćeš da odeš, jer pazi, ako ja prestanem da radim to, a mislim da si ti tu zbog toga što ja radim, naravno da će me biti strah da li ćeš da odeš ako ja prestanem to da radim. A da li je to ono, ja nisam dovoljna? To je u stvari ta naša potreba da nas neko zavoli, da nas neko prepozna. Ali opet se vraćamo na početak, dolazi iz roditeljskog doma i tu negde smo to možda trebali da dobijemo. I možemo to sebi da damo. Kroz vrijeme, vremenom možemo. Da vratimo se tom odnosu sa sobom. Jer ako ja mislim da ja nisam dovoljna, ja pokušam da to popunim na taj način. Ali onda oko sebe imam ljude koji su tu zbog stvari koje radim zbog njih, a ne zbog mene. I zapravo nikad ni ne testiram da li će oni ostati ako ja budem ja. Da, nikad ako, se neki ljudi ni ne usude. I onda kad se usudim i kad vidim, wow, i dalje su tu, bilo im je okej, okay. Ja sam rekla ne mogu, oni se nisu naljutili. Vidite to. Da. I onda zapravo krenemo mic po mic da pokazujemo sve više sebe i da shvatamo, aha, oni su zapravo u odnosu zato što sam ja duhovita, a ne samo zato što ću da nosim kutije kad se sele. I vidimo da vole ono ko smo, a ne samo ono što radimo za njih. Bitno je pričati i o tim poslovnim granicama za ljude, preduzetnike, ljude u korporacijama. Nekako, ajde, i ove partnerske i sa bližnjima nekako ćemo rešiti. Ljudi smo, uglavnom se reše, ali već za posao tu se možda i najviše brojimo, jer od toga nam najviše zavisi egzistencija i ta plata koju dobijamo ili novac koji zarađujemo, da ne naljutim klijenta, ostaviti, nikad više neće doći novi, ne znam, ili šef šta će da pomisli ako ja sad probam da pitam za 3 dana odmora ili tako nešto. Kako se to rešava kada je biznis i posao u pitanju? Zapravo na jako sličan način, jer iako je druga oblast života, koren problema je isti. Dobro, izgubit ću posao. Neko ko veruje da je njegov CV, da je njegovo iskustvo, da je njegova karijera kvalitetna, šta god to značilo u kontekstu te karijere, da neće želiti da izgubi posao, ali ima poverenje da može i sledeći da nađe. Posebno je to negdje izraženo kad smo u preduzetništvu. Jer ok, ja možda neću nastaviti saradnju sa ovim klijentom, ali ću naučiti iz tog iskustva i dobit ću sljedećeg. Ali ako mi mislimo da nije dovoljno i da nije dovoljno, mi onda dajemo preko mere. Javiš se i vikendom, javiš se kad ti ne odgovara. Daš popusti pre nego što ti iko pitao. Iko pitao. Ja na početku. Posebno prijateljima ili kad dobiješ preporuku od porodice. Pa kao, ajde, odmah ja u startu da spustim cenu. A iza toga je, šta ako ovo nije dovoljno? Daj da ja dam još malo. Kako se koriguje? Tako što testiramo malo po malo. Da vidimo. Znaš, ako se plašiš da ćeš izgubiti posao, stavi taj CV. Idi prijavi se. Vidi kako se kotiraš na tržištu rada. Razuveri sebe. Osjeti se bolje. Ne kažem da je ovo baš za svakog tako lako. Jel, moj otac koji je stariji čovjek, koji je pred penzijom, sad jel da on negde menja karijeru, nije baš lako. I tu ipak važa neka druga pravila, posebno ako su državne da, firme. Da, ne možemo to generalizovati, da, pogotovo mnogo, ne u Srbiji. Tako je. Ali ja hoću da pozovem one ljude koji imaju kontrolu i koji imaju moć da je ne odbacuju. Jer šta mi često uradimo? Odričemo se svoje snage i svoje moći i gde ne moramo. Znaš, okej. Okay. Razumem, možda moj otac, možda ljudi koji su stariji u godinama, prosto kažem, ne možemo da generalizujemo, ali ima nas mlađih koji isto tako imamo taj strah. A imamo jako puno potencijala. Hajde da, zapravo hoću se obratim njima, da se ne odreknu tog svog potencijala.
Milice, kako da radimo na našem potencijalu? Postoje ljudi koji možda ne mogu da priušte da razgovaraju sa tobom ili sa bilo kim u tim granicama. Imaš li ti neku preporuku gdje možemo da se edukujemo? Evo, eto, ako sami ne znamo šta znači reći ne i postaviti zdravu granicu, odakle neko da krene uopšte? Na mom profilu zaista imaš jako puno sadržaja, jer pre svega ja gledam da ljudima dam nešto što konkretno mogu da primene. Tako da ništa nisam skidala ono od samog početka, kad sam imala nula pratilaca, do toga da ih je sad preko 20.000, sve sam ostavila, jer tu ima i pitanja, i savjeta, i ideja, stvari koje mogu već sada da krenu da rade. Držala sam Q&A zoomove za newsletter zajednicu, sve to je okačeno na mom YouTube kanalu. I to su konkretni primjeri života gdje ja razgovaram sa ljudima sa kojima koje zapravo mogu da budu korisni drugima. Pored toga, mislim da jedna od svih knjiga koje sam pročitala na temu granica, ona koja mi se najviše dopala je bila Nancy Levin, Postavite granice. Drugačija mi je od ostalih jer je mnogo više terapeutska i nekako vodite kroz taj proces. Daje ti korak po korak šta da radiš, tako da zapravo ako pratiš te korake do kraja knjige, ti ćeš sigurno postaviti jednu, a vjerovatno i mnogo više granica. I to je neki način kako možemo sebe da podržimo, a onda kad vidimo da nam treba još podrške, ako to nije neka plaćena verzija, ajde da nađemo barem jednu osobu u našem životu s kojom ćemo da prolazimo kroz taj proces. Kad sam trebala da dam otkaz, da postavim tu granicu... Ja sam htjela da te pitam iz ličnog iskustva da malo podeliš, pošto je tebe isto sustiglo to. Rekla si na početku, te Hashimoto, te insulinska, te tvoje telo je otišlo... Nikad neću zaboraviti tu scenu. Mislim da to nisam ni pominjala. U tom trenutku ja sam u jednoj maloj firmi i vodim tim i osjećam ogromnu odgovornost. Ne smijem da se povučem, ne smijem da se najavim telefon, telefon nosim sa sobom i kad se tuširam neka on bude tu, jer klijenti zovu kandidati, zove tim, ne smijem da budem nedostupna, jel? I u nekom trenutku mi se sloši i odem do hitne. I okej, okay, kao, daju mi infuziju, međutim, ja ležem, to je petak. Ja ležim tako ti razmišljaš i dalje o poslu. Ja držim telefon i odgovaram njima jer treba da popunimo tabelu koja treba se šalje dalje. Kako ja dostavim svoj tim? Da, tako da, jel, to je bilo, i onako prolazi medicinska sestra pored mene i kaže, e, sine, neće tebi pomoći ova infuzija. I stvarno je bila u pravu, to mi nije pomoglo. Pomoglo mi je to što sam postavila granicu i rekla, ok, ovo je posao gde ja sam uspješna i ovo će biti sjajno, ali ja neću biti dobro. I nije mi bilo lako da odem. Ja sam imala utisak da napuštam porodicu. Ja sam nekoliko mjeseci na terapiji se samo pripremala da dam otkaz. I kad je trebalo to da uradim, sam sa najboljom prijateljicom prolazila. Kako ću ja da kažem što oni mogu da kažu? Kako ja da odgovaram? To mi je bio prvi posao, moramo se razumemo da je to. Drugaricu, isto sam sad prošla sa njom. Evo sad pričaš, sad prolazim, opet vraćam film, bukvalno pre 3 nedelje davala otkaz. Ali kad imaš tu jednu osobu, koliko to znači? Kad samo jedna osoba te razume, kaže nisi luda. Jeste teško. Ajde zajedno da provežbamo kako ćeš to reći, ti bude lakše. Znači, ne mora to da bude ni neki plaćeni program, ni terapeut. Naš prijatelj. Kom ćemo da odlučimo da se otvorimo, da ga zamolimo za podršku. Tako da, i to je apsolutno legitiman put. Koliko će ta osoba moći da nas podrži, da nam pomogne, to je sad jel, negde i do kapaciteta te druge strane. Tako da, ali to su sve putevi. Jer nekad ljudi nisu, terapija nije postojala. Kako smo? Pa tako što smo imali podržavajuće okruženje. Vidiš, medici, ranije se ljudi baš nisu pitali o tome da li postavljaju granice ili ne, neko ko je to sve teklo šablonski. Nešto se podrazumevalo da ova osoba ima ovu ulogu, da muškarac ima tu ulogu, taj odnos tako funkcioniše, sve mimo toga je neprirodno i ne valja. I tek, zapravo, znaš li kad je počelo ovo sa granicama? Jer imam utisak da, evo, u poslednjih par godina baš dosta se govori o tome i o sindromu izgaranja. To je ta tema koja se vezuje za granice. Pa sam to htjela te pitan, sećaš se tog nekog početka kad je neko uopšte počeo da govori o terminu lična granica? Ja znam da pre 10 godina, kad bih rekla nekom da sam na edukaciji za psihoterapiju, ja bih rekla, au, ti meni sad sigurno čitaš misli. I pobegli bi. To nije bilo dobro za dejtovanje tada. A posle nekih 10 godina, kad bih rekla isto to,
jao, ti mi trebaš. Što je jako zanimljivo, znači u roku od jedne decenije se promenila jako puno svest kod nas da terapija više nije za lude, nego terapija za svakog čoveka koji želi da bude još bolje, da upozna sebe, da zna kako donosi odluke, da zna kako da podrži sebe. Tako da u zadnjih 10-15 godina vidim da se to menja. A ranije jeste, mi smo imali vrlo jasne uloge ko šta radi. I to su bile granice, samo su bile drugačije. A onda, jel, kapitalizam, treba nam više novca, ti ne možeš više da živiš od jedne plate. Žena dobija još jednu ulogu, ali stare su i dalje na njoj. Ona sada ima faktički dva posla. Mi ako zapravo izračunamo koliko vremena provodimo na stvarima koje radimo, mi ćemo vidjeti da mi radimo faktički dva posla. Jeste, zato ti najviše u stvari ti jedino radiš sa ženama. Kroz mentorski program, da. Biće prilike i za ostale pripremom. Da. Sa čim ti se one najviše javljaju? Pa ova mentorska grupa, znači ovaj moj online mentorski program je baš za privatnice, za žene koje imaju svoj biznis. Bilo to da je najizazovnije, biti majka, biti preduzetnica. I biti žena, biti jer sestra, ti biti radiš, čerka. Ti si kući, ajde ti uživaš, ti možeš, trkni, završi ovo. Ali ti dalje radiš, ti dalje imaš posao koji treba da završiš, ti dalje imaš klijente koji računaju na tebe. Posebno što u takvom okruženju, ono što si rekla negde, se brineš, ako nisi dostupna, izgubit ćeš klijente. Ako nema klijenata, nema posla. Ako nema posla, nema para. I onda ti prelaziš preko tih granica. Da se to slučajno ne bi desilo. I to nekad ne zato, ne mora da bude nužno samo zato što se brinemo da li smo dovoljno dobre, nego zato što se brinemo, pogotovo ako si ti samohrana majka, ti moraš da napraviš novac taj mjesec za tu svoju decu. I onda odluka da pređeš svoje granice u poslu zapravo dolazi iz jedne druge uloge, gde želiš da imaš dovoljno. Tako da vrlo izazovno, i to su najčešće neke teme. Najčešće su to upravo teme biznis granica, ali veruj mi, kad krenemo da radimo, mi u suštini dođemo i do ličnih, u smislu sa samom sobom, a onda i do porodičnih. Jer sve to utiče, ti si jedna osoba u svim kontekstima. Nije da imaš 100% kapaciteta za posao, pa 100% za porodicu, pa 100%... Ne, ti imaš 100%. I sad kako ćeš to da rasporediš, kako upravljaš tim vremenom i tom energijom, zavisi kakve rezultate postižeš, ali zavisi kako se osjećaš. Tako da ono što mi zapravo radimo jeste da radimo na tome da povećamo tvoje kapacitete, da ti imaš više vremena, više energije, tako što ćeš drugačije upravljati svojim vremenom. Da postigneš više, ali i da se osjećaš bolje. To mi je mnogo važno. Jer mnogi mentori pričaju o tom rezultatu samo, ali ja znam taj osjećaj iz svog iskustva, iz razgovora sa klijentkinjama, kad ti ostvariš cilj, a nema radosti. A nema radosti zato što ti nemaš snage da se obraduješ. Jer si ti gurala, mrtvo umorna, da dođeš do tog cilja i sad si ga ostvarila i osjetiš prazninu. I kao, aha, možda nije bio pravi cilj, pa podigneš sledeći. A u stvari si umor, nemaš snage da se obraduješ. Svašta nešto. Ti meni ovdje rekla, da, svašta nešto za razmišljanje, zato što sam dosta povezala i sa sobom kako radim milion stvari. Dobro, o tome ćemo posle podcasta. Milice, šta još nismo rekli za granice što je onako značajno da ljudi čuju? Jel ima još nešto što smo izostavili? Šta je važno? Važno je da razumemo da ćemo dobro postaviti granice kad razumemo dobru potrebu. Znači ja moram prvo da znam šta meni treba da bih ja to mogla da tražim. Kako to mogu da uradim? Par koraka. Ajmo da damo i nešto praktično ljudima. Da. Znači prva stvar koju radiš jeste da osvestiš potrebu. Šta meni ovdje smeta? Ajmo se vratimo na primjer partnerskih odnosa. Znači pozvao je još jednom prijatelje bez da me konsultovao. Nije moje vrijeme uvažio, nije me pitao šta ja radim, a očekuje da budem tu, da spremim i tako dalje. Znači prvo osvešćujem potrebu. Šta mi smeta? Onda želim da osvestim rješenje. Šta u stvari ja želim? Pa želim da me konsultuje. Nije problem, hoću ja da se družim, ali ajde da vidimo, to bude vrijeme kad ja mogu. Treći korak je onda da to iskomuniciram. I tu je mnogo važno da pazimo na vrijeme i mjesto. Ne moram istog trenutka da kažem. Jer ja ću to istog trenutka reći kad mi se nakupilo i ne mogu više da čekam.
ali to ne znači da će leći na dobro mesto. Znači, ajde da vidim, da li da ipak sačekam da malo odmori posle posla, da vidim pravi trenutak da osiguram da osoba može me čuje, da je pitam, e, slušaj, imam nešto mnogo važno ti kažem, jel možemo pričam? Ne, okej, okay, ne, vrata su zatvorene, neću ih probijati nogom. E, tek onda zapravo ide održavanje te granice. Iskomunicirala sam, e sad, ako sam rekla, slušaj, sljedeći put pozoveš, a ne konsultuješ me, postoji verovatnoća da ću ja imati nešto zakazano i neću biti tu. Ajde da to ispoštujem, da osoba osjeti posljedicu svog ponašanja. U suprotnom, njegove odluke, posljedice njegovih odluka padaju na mene. On uradi, a ja rešavam. Znači, mora da osjeti kako njegova odluka utiče na njega samog. I sljedeći put će razmisliti da li to da uradi. A ja sam opet ispoštovala sebe. Rekla sam neću biti tu, nisam tu. Ako to ponovim 2-3 puta, 4-5 puta se neće desiti. A s druge strane, rekla sam ti na vrijeme, nisam samo uradila bez da nisam iskomunicirala. Znači, dogovorila sam se sa tobom, rekla sam i sada ću to ispoštovati. Tako da to su neka onako praktična 4 koraka, ali mnogo je važan taj deo da dobro promišljeno biramo vrijeme i mjesto. Da ne bi došli u situaciju da druga strana ne može da nas čuje. Milice, hvala ti puno na svemu što si ovdje iznala. Mislim da je jako značajno. Ostavljam ti prostor i jednu poruku za kraj. Imaš li nešto da poručiš ljudima ili da preporučiš ljudima? Ima. To je poruka koja mi je jako važna kad god pričam o ovoj temi da kažem, a to je da kad krenemo da osvešćujemo svoje potrebe, da se pitamo kako smo, shvatit ćemo na koliko mjesta nismo sebe poštovali. Ne moramo sve odmah da popravimo. Šta više, sve to što osvestimo, hajde da ne krenemo odmah u popravljanje jer ćemo preplaviti drugu osobu. Ako je to partner, bit će mu previše zahteva odjedno. Hajde da to rasporedimo u proces po danima, po mjesecima, da ne bi bilo previše ni drugoj strani ni nama, jer svaka promjena traži kapacitet. Tako da, kad krenete ovom temom da se bavite, ako ste već u njoj, sve što osvestite ne znači da morate odmah da mijenjate. Postepeno i polako sa sobom i sa odnosom. Iskreno jako bitna preporuka, jer znam ja kad bih shvatila šta sam radila dugi niz godina, odmah idem u rešavanje i samo ljudi izbombardujem i oni su svi u fazonu. Jesi to ti? Je to ona Maša? Tako da, značajna poruka. I značajnih mnogo poruka si je ovdje rečeno, Milice, u epizodi. Jedva čekam da ovo objavim, da čuju ljudi. Hvala ti puno na izdvojenom vremenu. Ko zna, možda se kroz par godina opet sretnemo da pričamo o nekoj ovakvoj temi. I hvala ti puno na gostovanju. Hvala tebi. Pozdrav svima. Dragi gledalci, ovo je bila još jedna epizoda Dajvina. Ukoliko vam je bila korisna i ne želite da propustite sljedeću, ne zaboravite da se subscribe-ujete. Vidimo se četvrtak u 9 časova.